Lep je prijem bio zaista divan. Zaista i kad sam bio mali u Kaliforniji gdje sam se rodio, imali su mi slične neke događaje, programe, ali neko mi je osvežavajuće da vidim decu koje su došle da bi se bavili sportom i zaista baš mi je drago što jedan grad kao što je Pirot podržava Božić program koji podržavaju, jer to koliko se zaista upoznate ne postoji nigde drugde u Srbiji. Ali opet sa druge strane gledam u tu decu i vidim sebe. I ja sam nekada bio mali, metar visok, imao velike želje i imao sam veliku želju da se samo zabavim, da uživam sa prijateljima i čini mi se da sve manje i manje ovih dana da se deca bave sportom, već video igricama, što zaista, mislim, ono priznam i ja da ih i ja volim. Nadam se da je to nešto što nikada neće stati, ali sa druge strane, nema bolje škole nego sport. Ne govorim samo o onom druženju i upoznavanju druge ljude, nego one lekcije koje svako dete može da izvuče putem sporta, što ne može da se izvuku putem neta, društvenim mrežama i naravno i video igricama. Ono što sam naučio u prvih 7 godina u sportu, znam da su to neke lekcije koje ću da prenesem kroz ceo život, pobeda, poraz, mislim uvek. Mislim i taj pojam da ne treba pobediti u utakmici da bi bili pobednici, da čak i izgubiti ponekad znači pobediti, ali samo ukoliko se naučili nešto od tog poraza. Tako da želim ovom gradu puno uspeha u ovom programu. Nadam se da će većina dece nastaviti se bave sportom posle ovog događaja, jer zaista je nešto mnogo divno.